Dobar dan, slušate emisiju Dnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Od tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I da si ti muzič. I 200.000 novih radnih mesta. Pušte neku muziku, neko nam upada u program. De baš ovo nađe? Ko laže, taj krade. Bože, bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazi u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Nego ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Dragi prijatelji, dobroveče, vi pratite emisiju Srpska posla, ja sam Milan Milenković i sa vama pričam i raspravljam o srpskoj politici i tim stvarima. Šta ima novo? Ne mnogo naročito, pogledao sam ono Vučićevo, delimično, naravno, ne mogu to gledam. U celini to je zamorno, ali sam pogledao ono baronisanje sinoć. Ono je nešto između smeha i plača. Znači, laže ne trepće, a opet su priče tako fantastične da čak ni moj otac nije poverao. Prema tome, već ozbiljno klizi u problem. Ozbiljno klizi u problem jer ni moj otac nije poverao baš na onoj tačci gde sam juče rekao da je problem što kod Rusa postoji jedna doza subordinacije koja nama nikad neće biti jasna. Srbi vole da brljaju, Rusi nikada, oni bez šefa ništa ne rade. I moj otac nije poverao da je Marija Zaharova bilo šta uradila bez znanja Putina. Tako da, čak i ovi njegovi sledbenici, jeli ga hvataju polako u lažima. No, pitanje je da li to ima nešto uopšte znači. Da li to oni tumače kao njegovu zdravu lukavost, da prevari nekoga ili ne. U svakom slučaju priča kako je. Dobro, nije rekao da je Putin odlučio da dan žalosti bude u Rusiji zato što je Marija Zaharova napravila odnu zezalicu sa njim i tako dalje. Međutim, evo danas Marija Zaharova novu konferenciju za medije drži. Priča nešto o izborima u SAD nije ni važno, ali očigledno je Putin nije poslao u Sibir. Tako da ćemo još neko vreme morati gledamo. Ben Hodges, odluka vlasti Srbije da suspenduje učešće u vojnim vežbama pokazuje izvesnu dozu hrabrosti. Izvesna doza hrabrosti u ovom novogovoru je izvesna doza kukavičnika. Tako to treba razumeti. Naređenje i izvršenje. Srbiji ne bi škodilo, zaista ne bi naškodilo, ili bar ne bi bitno naškodilo, da proba nekada da kaže ne. Eto, proba da kaže ne, pa ako ne upali, ko što može se desiti da ne upali, onda opet da. Ali makar da proba da kaže ne, eto, da probaju sreću. Međutim, ne. Zečije prirode, a osim toga stalna briga da će se zaraditi ako se kaže ne, i to su muke tantale. Na to se svodi. Neki studentski klub pravnog fakulteta, za koji nisam mogu ustanoviti da li je sa Beogradskog pravnog fakulteta ili je sa Podgoričkog pravnog fakulteta, ne mogu da budem siguran, i jedan i drugi je crnogorski fakultet. Samo je pitanje o kome se ovde radi. Kaže, taj studentski klub, kaže tabloidima, ne napadajte mitropolita Amfilohije i Zdravka Krivokapića. Elementarno poznavanje stvari znači da tabloidi ne mogu bez napadanja. Mogu da ne napadaju njih, ali moraju da napadaju nekoga. Priroda tabloida je da se napravi jedan onako sklop stvari u kome nekom ližeš dupe, nekog napadaš, a sve to negde prorediš sa ponekim ubistvom i golim sisama. To je koncepcija tabloida. I tražiti od tabloida da nekog ne napada je prilično apsurdno. Oni bi time sebi ocekli
vrlo važan segment. S druge strane, ne treba da napadaju ni mitropolita, ni Zdravka Krivokapić, slaže se, ne treba ih napadaju. Uradili su što su uradili, uradit će još Crnje Gore, nema veze. Što god je Amfilohije radio, loše se završilo, ali nema veze. Crnogorci, mi grdno se varamo ako mislimo da su oni, da će nešto mnogo propatiti to. Propatit će neko vreme da prođe, pa oni koji ne dobiju ništa od ove promene, e, oni će zakupiti. Nema tamo ni mnogo Srba, ni mnogo Crnogoraca. To je jedna prilično flotantna masa koja može bude bilo šta. Tako da, malo je Srba i malo je Crnogoraca tamo. Ne treba to precenjivati sad, ovdje se izvodi predstavka. Napadaju, pa šta će biti, pa ova će biti, pa ona će biti, bez veze. Anthony Godfrey, ambasador Sjedinjenih Država, sporazum iz Vašingtona treba se sprovede onako kako je potpisan. Hvala. Što tražili, ono smo i našli, što kaže Njegoš. Evendija, ovako ti hvala, što traži smo, ono i dobi smo. E, tako je. On nama u sred Beograda priča kako treba nešto se sprovede. Viceroy. Kaže, diversifikacija izvora snabdevanja gasom važna je za sve, jer Rusija koristi gas za političke ciljeve. Naravno, Amerika ne koristi ništa za političke ciljeve i to je tako. Poredite te stvari potpuno neumesno. Radi se o tome da u Beogradu ne postoji niko ko će mu kaže nemojte da gurate nos u naše stvari. Nemojte nam objašnjati. Ne. Svi su uplašeni da ako ispadnu iz milosti ambasadora će ostati bez milionskih prihoda. Kohaditore, kaže, Richard Grenell otkrio detalje pregovora srpske i kosovske delegacije u Beloj kući i predložio da se jezero Gazivode da zove Trumpovo jezero. Nije nemoguće se to dogodi. Mislim, meni je čak vjerojatno se to dogodi, ali ajde, kao. Ne znam, malo mi je ljigavo, ko zna, možda se i desi. Jedan sekund, sad vidim da je ovo sve u redu, izgleda jeste. Kaže Milka, reći ti kako bi naši mogli pokušati da kažu ne. Pade mi na pamet da mi u stvari imamo ogromnu sreću. Kako, pitate se? Evo, da su na čelu države prave žene, imali bismo vazda dece. Ono je da su deca dobro došla svugde, ali ova bi bila sa čudnim genima, pa možda tu leži naša sreća. Pa, to je to. Stalno bi bili trudni da su devojke. Beograd se ne odriče prijateljstva s Moskvom. Šta sad Vučić radi? Mora da opegla problem koji se pojavio. Problem, otvorila se ta rupa. Rešit će on to. Nije to neka naročita zadaća, što kažu. Ali u ovom trenutku mora malo opegla priču. I sad, pošto se otvorilo pitanje da li to Rusija i Srbija počinju da se ne slažu između sebe, počinje veliko peglanje. Beograd se ne odriče prijateljstvo s Moskvom, zapravo volimo se najviše sa Moskvom i tako dalje i tako dalje. Da malo umiri ove rusofile koji glasaju za njega i kaže Vučić, čak dva teksta na naslovnoj strani politike koja se toga tiču, na jednom je ovo, a drugo je Vučić sa Putinom lice uz lice, kaže štitit ćemo principe vojne neutralnosti, jer su se konačno posle 8 godine vlasti setili šta je vojna neutralnost, a to je da nemaš vežbe ni sa kim. Osim sa NATO paktom što se ispostaviti u budućnosti. Ali poenta cele priče, trebalo im je 8 godina sranja o neutralnosti da shvate šta je neutralnost. Sad su se setili. I sad poštuju principe neutralnosti, a do sad nisu. To je tako. Veliki lom u DPS-u, Milica, Pejanović, Đurišić, cepa stranku koja je dalje vladajuća i pravi novu demokratsku partiju Crne Gore. Potpuno je sve jedno. To je viđeno milion puta i ovde, kogod je jedno kljokno, nikad se vratio nije. Pogledajte demokratsku stranku, pogledajte demokratsku stranku Srbije, pogledajte srpsku radikalnu stranku. Kogod je jedno pao, kraj. PSG, kako je to krenulo jedno vreme, diši, dosta su imali. Sad su se usrali. I tako, u suštini, kako je to Saša Radulović, kogod je jedno pao, nikad se više nije vratio. Tako će i ovi sad polako, malo pomalo će tonuti i to je cela priča, ali dobro. To je tako. Dobro, kaže, interes Kineza nije iznad zdravlja ljudi, kaže Ljubica Drake, generalni menadžer zaštite životne sredine u Železari Smederevo, i tako dalje, i tako dalje.
Pa kao to, malte ne, uskoro ćemo čuti da je vazduh u Smederevu i Boru lekovit. Kako su Kinezi počeli tamo da rade, to je lekovito i tamo će se banje otvarati i iće deca se leče sa bronhitisom i tako. Krivokapić premijer, resor Albancima, sklapa se vlada u Crnoj Gori, ali bez Đukanovićevog DPS-a. Imate danas na kanalu, da ja ne pričam tu ništa, imate danas na kanalu pre 2-3 sata izvanrednu Filipovu emisiju na ovu temu, nema šta se doda. Pogledajte, vrhunski je ispričao priču i to je to. Što bi rekao Lampedoza, promeniti sve da se ne bi promenilo ništa. Birači su namagarčeni, ali nema veze, još uvijek se nadaju, negde će zakačiti nešto u ovoj promeni, ali suviše njih se nada, nema za sve. Nema za sve, naprotiv, sad zapravo je većina tu, sad došle su desetine, možda i stotine hiljada onih koji nešto očekaju. To je za Crnu Goru nemoguće, pogotovo s praznom kasicom, i vrlo brzo će početi razočarenje. Dobro, pola sata istine opoziciji Beograda, razgovor Putina i Vučića. Putin visoko ocenio lični doprinos Vučića strateškom partneru dve zemlje i tako dalje i tako dalje. Lider ruski se založio za kompromisno rešenje na Kosovu uz potvrdu u Savetu bezbednosti Sjedinjenih nacija. Dakle, ne na osnovu rezolucije 1244, nego kompromisno rešenje. Prvi put Rusi koriste taj termin, kompromisno rešenje, i sad će ga ponavljati sve češće, pazite što vam kažem. Razgovor se zapravo vodi o tome kako da Rusi, šta Rusi treba da dobiju da zaborave na rezoluciju 1244. Cela priča se na to svodi. Naravno, pošto ne mogu dobiju ništa od nas, moraju dobiju nešto od Amera i to je to. Neko labavljenje sankcija, nešto, bilo šta. Dobro, zatim kaže, još dva đaka u izolaciji zbog korone, u Kragujevcu ostali učenici nisu ugroženi, pa naravno, ne mogu da budu ugroženi. Dobro, kaže, nerealno očekivanje od buduće vlasti u Crnoj Gori, bili su heroji, zašto i sad svi napadaju? Napadaju i zato što su okrenuli priču za 180 stepeni. Dakle, zbog toga ih napadaju. Nije to zato što su okrenuli priču za 120 stepeni, nego za 180. Ono što mogu da kažu, evo, radit ćemo sve isto kao Milo. To je prilike to. Kaže, zar bi bilo realno očekivati da će postati idiotski napis u Blicu? Zar je bilo realno očekivati da će posle smene vlasti Crna Gora izaći iz NATO pakta, odustati od Europske unije, povući priznanje Kosova, promeniti zastavu i himnu? Pa nešto od toga je bilo realno. Ako je bilo nerealno, što su srali onda pre izbora? Ako je bilo je nerealno onda i pre izbora. Dakle, ljudi koji su slagali ovako masno su ljudi koji će raditi isto što je Mila. To nema nikakve priče. Da. Dobro, Da, nije bitno. Od rata protiv korone do rata za vakcinu, Rusi najavili masovno testiranje svog cepiva za COVID-19 dan nakon što je oksfordsko istraživanje obustavljeno zbog negativnih posljedica i tako dalje. Ovaj rat između bogatih i siromašnih i tako dalje i tako dalje. Jedan dosta onako razuman odgovor Zorana Todorovića, profesora, kaže, i pored velike opasnosti koja postoje od virusa, stiče se utisak da se suviše požurilo sa razvojem vakcine, što možda ima posljedice i sa stanovišta bezbednosti i efikasnosti, ali i načina na koji će javnost dočekati vakcinu. Dosta inteligentan stav. Dobro, režimski mediji ublažili negativne posljedice Vašingtona, kaže Bojan Klačar, izvršni direktor CESID-a, ne da su ublažili, nego nisu ni prikazali. O tome se, tako da je Vučić recimo napisao tamo, da, to se ne bi desilo, ali da je napisao, ja Aleksandar Vučić priznajem Kosovo. On bi onda izašao na TV i rekao, ja sam samo tako napisao da prevarimo, ali nemojte da im kažete. Vas 2 miliona ćutite o tome, nemojte da im kažete. I oni bi rekli, da, ćutećemo naš Vučku i zajedno. Dobro, ministar Prostak, kaže Kurir.
Ja, majko, prostak zato što neće da odgovori kuriru. E sad, Vlada Vukosavljević vjerojatno jeste gurno prste u pekmez, nije to važno. Ali poenta cele priče u tome da se on opravdano pita šta se to kurir navrzao na njega kad svi gradu. Čovjek tu onako osjeća se povređenim što su baš njega napipali. On zna koliko se klade drugde i kaže, samo što ne kaže, bre ljudi, ja sam malo, što kaže Velja Ilić, kraduckao, a vi kradete i tako. Samo treba Vlada Vukosavljević iz ministarstva da tranšira kuriru nekoliko miliona dinara sredstava i kurir prestaje da piše sve, a počinje bio nebitno. Rusija ostaje u Srbiju, čvrste veze, Putin kaže Vučić je lično doprinio razvoju rusko-srpskih odnosa, slika Putina i Vučića, ali kao što mi je poznato, oni se nisu sreli ovih dana, ovo je s nekog prethodnog sastanka. I topla slika Putina i Vučića, neko je dao nalog da se stavljaju te slike, oni su telefonski razgovarali. Ja u tebe tako misli, teški ste kod se na zemlji. Dobro. Loša situacija kod komšija u vezi sa koronom u Crnoj Gori. Dobro, Đila se osvetio Sergeju, Grbovića progurao na čelo pokreta slobodnih građana. Za takvu veliku i ozbiljnu političku partiju, drago mi da je Đila su radio. Ja priznajem da zovu Grbovića nikad nisam čuo, a mora da je opasan tip. I tako. Dobro, trojni pakt Srbima iza leđa, lideri crnogorske opozicije izdali narod koji je mesecima šetao na litijama. Narod što je tražio, to je dobio. I to je to. Ako su povjerovali u ovim ljudima, onda sad će. Lepo kaže, pučina je stoka jedna grdna ovde, kao i tamo isto. Dobro, Novosadski dnevnik, novina koja piše afirmativno. Potvrđeno poverenje, Srbija i Rusija su iskreni prijatelji. Teletabisi moraju da veruju to, moraju da veruju da ništa nije narušeno. Doduš, ova Rusija danas nema toga što možda i uradiš, a da ona ne kaže, ba sve je okej, okay. Sankcije, ma da, razgovarat ćemo i dalje s vama. Ova Rusija ima to neku dozu poniženja, može izdrži koju nikada tako nešto nisam vidio. Dobro, i Kriokapić kao da je Milo napao Rusiju i Putina, šlihta se Nemcima. Šta ste mislili da je? Pojavio se nijotkuda i ušao u legendu. Šta je mogao biti? Dobro. Ne idite u Crnu Goru, tamo je svako četvrti zaražen korona. To je već malo preterana ocena. Ali, ajde, kaže, od 822 testirana, utorak njih 219 bilo pozitivno. To je zaista vrlo visok stepen u odnosu na broj testiranih. Ali najveći broj ljudi koji se testira već ima neke tegobe. Tako da nije realno reći svaki četvrti nakon. Že kad se vrate, oni će sigurno opet raširiti smrtonosnu zarazu po Srbiji. Pa kad se vrate, nek idu u karantin. Zašto je nemate karantin? To su priče za malu decu. Otimačina Putina i Trumpa za Srbiju. Predsjednik Srbije posle sastanka u Beloj kući imao je telefonski razgovor sa predsjednikom Rusije. Zašto se Rusija i Amerika otimaju za Srbiju? Zato što je Srbija vođena mudrom državnom politikom postala nezaobilazan faktor na svetskoj političkoj sceni, zemlja koja ima nevjerovatan rast, privredni i tako dalje. I sad se otimljuje carstvo, što bi rekla narodna pesma, i tako dalje, i tako dalje. Bože, kako im stvaraju opsemu, kako im stvaraju lažnu sliku, ovo je nevjerovatno. Nevjerovatno, u stanju što im naprave sve. Dobro, Brisel svađa Srbe i Ruse, Beograd je bio pod strašnim pritiskom Europske unije, potvrdio ministar Vulin. Oni ne mogu sad da se dogovore. Da li smo odustali od vojnih vežbi sa Rusijom i Belorusijom zbog toga što smo hteli da potvrdimo princip neutralnosti, da li zato što nas Brisel svađa, da li to ima neke veze sa potpisom u Vašingtonu, sad svako priča svoju priču, nisu se dogovorili. A i što bi, to je to. Kaže Miško, Mila, prvo kaže, kako vezima, kako se zvati naše bivše gazivode? Može da se zove kako god, ono više neće biti pod srpskom komandom, može da se zove i Pero, i Ekrem, i Rasim, i Bekim, pa čak i Trump. Možda taj naziv treba pokaže ko se uknjiži u katastar. Druga je stvar, ko je to platio i čiji su novci, pošto smo se bećarski ponašali, nismo ništa bolje, ni zaslužili.
ko je imao trunku dileme, mislim, ja o ovome pričam par godina već i duže, ko je imao trunku dileme da će Šiptarima i njihovim sponzorima Amerikancima pripasti Gazivode, taj je bio vama naivan. Ko ima bilo kakvu dilemu da će mi od Trepče nešto dobiti, taj isto veoma naivan. Ovde se radi o pokušaju srpske političke, nazovimo uslovno elite, da kod zavaljivanja Trepče i Gazivoda proba da ušićari nešto za sebe. Da proba, kaže, aj dajte nama neki milion pa nosite to. Cela priča se oko toga ovde. Dobro, sad čekaj, cecka stream, čekaj, vidim da li je tako. Ne, meni je zdrav stream. Sasvim ok. Ja, jesmo i zaboravili da je veličanstveni on, po rečima Marka Đurića, morao da čami preko 2 sata kao u Benčevom muaru, sve čekajući stolicu oko cara. Kako to tako brzo smetno smo suma? Tako radi naš mozak. Zaboravljanje ide munjevito, kakav problem. Viktor kaže, pozdrav Milane, šta misliš o ovome? Amerikanci preporučili Bosni i Hercegovini pristupanje Novoj Jugoslaviji. Piše N1, priča je aktualizirana nakon razgovora u Vašingtonu među Beograda i Prištine, odnosno posete Matthew Palmera BiH, koji je ovdašnjim vlastima preporučio kako ne bi bilo loše da se iz sporazuma uzmu stavke koje bi mogle unaprediti ekonomske odnose u celom regionu. Pristupanje Bosni i Hercegovine inicijativi Mali Schengen naći će se na dnevnom redu sjednice predsjedništva 17. septembra po zahtjevu Milorada Dodika, potvrđeno iz predsjedništva BiH. Znači, Ameri su nam nametnili u Vašingtonu i Mali Schengen, to je Nova Jugoslavija. Da, samo ne znam kako je to Nova Jugoslavija bez Hrvatske i Slovenije, a sa kim treba još da bude? Sa Albanijom i Kosovom. To je konačno ona Jugoslavija u kojoj ćemo umreti. Iz ove dve smo nekako se izvukli, a iz ove se nećemo izvući ako se to napravi. To je to. Kaže Miško, pozdrav, posle polusatnog razgovora Vučka i Putina, znači smo nadreljali čim Rusima treba neka usluga. Pa kaj, to teletabijske priče, pusti bre te fore. To su priče za ovaj, kao znaš, oni tamo, Putin najviše na svetu je želeo da mi prestanemo kupujemo gas od njih, i pošto me Vučko tu ispunio želju, Putin je sad sav srećan i tako. Pohvalio Vučića što se setio toga. A to treba budeš kreten da poveruš u takve stvari. Ćao ljudi, evo, pozdravljam vas sve koji ste ovde. Zoran Rajobi, prvi put te vidim. Dobro, Dragane, zdravo, Dragan, tri Dragana, jedan iza drugog. Dobro, Milka, Josip i tako dalje, tako dalje. I varno, kaže Biljana, šta su se uzmuli po televizijama ovi slasti? Narodna banka Srbije je objavila devizne rezerve, počelo šamaranje. Pojma ne. Goran kaže, pozdravi Šida, odlična emisija o Savi Šumanoviću, uživao sam što se tiče politike, evo da smo. Nema nikakve sumnje da smo, ali pazi, sve je vodilo u tom pravcu. Ti sad ne možeš da kažeš nikako da ovo što se desilo, što nam se deša, ne možeš da kažeš nikako da je to neko naročito iznenađenje. Sve stvari su vodile kao ovom. Ovo je prirodno, nema šta da govori. Srpska stvar kaže, najtužnije što će Vučić, masturbatori i obožavaci SNS sekte imati za čitav niz poniženja, izdaje i poraza, adekvatni izbor, sve poraze proglasili smo za pobedu. Što bi rekao Dis, jel da? A poraze proglasili smo za pobedu, to je to. Nema problema, znači, pazi, ti proglasiš pobedu i oni odzvanjaju kao prazna kanta, oni odzvanjaju, oni ne misle. Oni su besadržajni, ti njima daješ sadržaj. Dobro večer, zdravlja služilo, kaže, dobro ću, dobro došao. Marijana kaže, pozdrav od mene, poštovanje brate za sve od Bugara, pa i za ovi vlasi, iz Zasaca, iz Niša. Vahid kaže, rečnika Milane i dobri ljudi, ima gore od vas, kod nas u BiH kolonizacija, koronizacija i migrantizacija. Mašalah puna šaka bradi. To gde je gore, to zavisi od ugla posmatranja. Vama je gore jer po vašim leđima tamo udara, nama je gore jer ovde udara po našim leđima. A sve zajedno, kako smo svi zajedno pamet pokazali, šta je drugo moglo se desiti?
šta je drugo moglo se desiti? Desilo se ono iz narodne poslovice, ko neće brata za brata, imaće tuđina za gospodara. Nije to juče poslovica, stara poslovica. Ćao Mićo, vidi ga, čekaj, da li je to taj Mićo? Ne mogu da vidim sličice malo. Dobro, puko stream, ali nije puko, bro, meni stream sve vreme pokazuje da je dobar. Dobro, ok, radi, kaže 5G Aleksandre, zezar ga Dragan. Dobro, kaže 5G izaziva rak, ovo je nešto drugo. Vide dva mrtva goluba, gde smo ono videli dva mrtva goluba na ulici? Ja kažem, mora da je 5G, nema šta drugo. Evo, srećam sad ovaj sporazum vašingtonski, neće biti 5G, neće biti Huawei-a. Preživeći golubovi, mi ćemo preživeti i tako da. I u vezi s tim sjajno mi je ono kad neko krene priču, zašto krije od nas hemijsko zaprašivanje? Zašto krije od nas 5G? Zašto krije od nas? I sad zamislite situaciju. Izađe Vučić na TV, evo zamislite sam to. I kaže, dobro, evo rešili smo više, ne krijemo od vas, naprskavamo vas sa neba govnima, bacamo govna na vas i tek ćemo da bacamo. I šta sad? Evo sad ne krijemo više od nas i šta sad? Što mi krili? Šta ćemo mi to da uradimo ako saznamo? Šta, pobunit ćemo se nešto? Vidite, ste smešni. To se neće desiti. Kaže, danas u Sloveniji najveći broj od marta 108 zaraženih. Pa za Sloveniju to nije to otprilike analogno ono što se dešavalo u Srbiji pre mesec dana. MK, zašto Vučić sa sve delegacijom nije u karantinu posle dolaska iz Amerike. Da li pitaš ozbiljno ili se zezaš? Pazi, jedna od lepih stvari kod vlasti, ko je pametan to ne radi, ali ovde je vlast skopčana sa nevoljom za moći. Kod nas je potpuno iščašeno sve. Ti imaš, kod nekih ljudi imaš snažnu volju za moć. Miloša Obrenovića, Milana Obrenovića, Tita, imaš snažnu volju za moć. Ali ovo drugo nema volju za moć. Oni u vlasti vide lepe žene, lepe dečake, šta ko voli, vide pare, vide 300 čuda. Jedan od prerogativa vlasti je ne poštovati propise. Ti si sad neki glavonja koji ne mora da poštuje propise. U očima Srba to je vrlo važan prerogativ, ne samo vlasti. Pogledaj policajci kako voze. Imaju prekršaje na svaki 300 metara slabeći prekršaj. Ali i to je prerogativ uniforma. Tako ti imaš pravo pravi što je prekršaj. E, to je to. Sad podigni to na nivo Vučića. I zapravo to je nešto što veliki državnici nikada ne bi radili. Ja znam, ne gol to nikada ne bi radili. Ali dobro, pa ja ne znam, nema dana da ne vidim 2-3 puta blickalice. Ide neko, putuje negde. Pod blickalicom. Sve važne face. Mister Niš, poštovanje Milane, tebi i tvojima i slušalcima, gledalcima Radio 2M, po ko zna koji put si opet u pravu komentarišeno povećanje penzija, već je počeo EPP o povećanju i koliko će koliko dobiti u januar. Što više puta ponove do januara, to će ljudi imati utisak da će veće penzije biti. Ti 4%, ako ponoviš 50 puta ljudima, to izgleda kao 20%. Nije to bez veze, to je dosta intimno. Raša kaže, do reče Milane, moram da iskažem bojazan da su Tomića stigle kožne jaše. Valjda nisu. Kaže, dobro. Kaže, da, po povratku razbili su to s jednu jutu. Sve to razbivam s jutu. Kaže, ali i penzionerima tu nema bukvalno pomoći. Cene, hteli da priznamo ili ne, su za oko 15-20% veće, posebno hrane. A nezaposleni i socijalno ugrožene niko ne pominje, jer od njih nikakve ajde nema. Oni su dobri za glas s vremena vremena. Međutim, što su siromašniji, podložniji su tome da prodaju glas. To je tako. Stevan kaže, gledam ovu novu vlast u Crnoj Gori i nešto su mi poznati kao da sam ih viđao kod nas ranije godina. Državi potpuno. Imaš situaciju, ovo ti je SNS. Prevara, prevarna priča. Do dolaska na vlast jedna priča, od dolaska na vlast druga priča. Potpuno suprotno. Znači, šta je bilo kod Vučića?
prekinuće vam briselski pregovor, poništiće vam briselski pregovore. Kako je došlo vlast, obnovio ih je samo većim intenzitetom. Uradit ćemo ovo, pa se uradi suprotno. Pa neće poskupiti struja, pa poskupi 20%. Pa nećemo uzimati od penzionera pare, pa im uzme pare. Dakle, ista priča se dešava. Ovo je matrična priča. Ovo je ko sme da vas pogleda u oči. Ista priča, kao se Koštunica. Pozdrav čoveče, kaže samo cepaj, kaže Dragan, hvala druže. Vasilka kaže, eve da nisam više idealna žena, pozdravljam Vesite od Kumanova. Site patišta vode od Kumanova. Tako je. Vasilka, hvala, pozdravljam ja tebe. Join in, kaže, šta mislite, koje su najveće slabosti i kako poboljšati društvene nauke za da u budućnosti ima dobre politikologi, istoričare, filozofe, sociologi i tako dalje. Mora da se postavi ne kao nauka, nego kao disciplina. Za početak. Drugim rečima, mora se operiše metodom prirodnih nauka. Mora postoji istraživanje. Mora da se svede na merljive parametre. A ne na utiske. Drugo, mora se predaje naturalistički. Studenti već na prvoj godini moraju da znaju šta je to što održava međunarodne odnose i na čemu se održavaju međunarodne odnose. Na sili, ne na pravdi. Ne na međunarodnom pravu. To nek uče pravnici, nekih truju tim pričama o međunarodnom pravu. Zapravo, politikološka postavka koja je apsolutno tačna i neoboriva je da se na mišićima sve zasnija. Moraju da potpuno drugačije moralo se postaviti. Međutim, to se neće desiti. Naprotiv, kako u koja generacija izlazi, sve su uzbunjeniji, sve manje znaju. To je bruka. Kaže Jozef Goebbels, što je bio neki ministar, valjda propagande u Rajhu, znači doktor nauka. Ne medicine, što bi rekao Palma, gdje mu je ordinacija kada je doktor. Nego, bio doktor prava ili filozofije, mislim da je bio. I nije važno. On kaže, dajte mi medije i ja ću od naroda napraviti svinje. Upravo to se desilo u Srbiji. Kogod je ovde dobio medije, još pomalo je. To je neodoljivo za onoga koja je na vlasti. Imaš medije u ruci, to je neodoljivo za svakoga koja je na vlasti. I malo pomalo zaista pravi svinje od ljudi. I sad imamo to, a jednog dana će doći moment kad svi se čude, kako smo, zašto smo svinje, što nismo dobri. I što je primetio moj drugar Vlada, mudri moj drugar Vlada iz Crne Gore, odlično je primetio, kaže, interesantno da obrnu postupak nije moguće. Od svinje ne možemo napraviš čovjeka. Nije uz kakvu mediju. Proces je irreverzibilan. I to ćemo osjetiti vrlo, vrlo snažno. Kaže, dva mrtva goluba, ha, ha, kaže Marijana. Pa da, mogla bude kafana, recimo, za patriote i ove sorabe što vode računa o ekologiji, im treba sve kod dva mrtva golova. Ne kao kod dva bela, nego kao kod dva mrtva golova. Dobro, ma kako 5G, kaže, još uvijek igram Super Nintendo. Pusti bre, fore. 100 puta pričah o tom. Sve može se dokaže. Ali, teoretičari zavera ne žele da dokažu bilo šta. Oni zapravo žele da se održi priča. A ne da se sazna istina. Jer ako bi se saznala istina, nestao bi i njihov kredibilitet i sve. Možda ne bi. Ali postoji šansa da bi se to desilo. Oni ne žele probaju sreću. Da mere šta to pada s neba. Da... Ne. Najjednostavnije ovako. Tandara, mandara i to je. Dragan kaže da Amerike nema šanse, kupujemo gas. Oni imaju dovoljno, nemaju dovoljno gasa ni za sebe. Sve što proizvedu samo potroše, čak uzimaju od Kanade. Ima Norveška nešto gasa. Ne, nešto ima dosta. Dobre zalihe gasa ima. Ćemo morati nešto da uzmemo od njih. Vjerojatno će oslonac biti i dalje ruski gas. Ali ćemo morati nešto štrpnuti od nekog drugog koliko da se diversifikujemo to. Milan iz Hrvatske kaže, znam da si o tome već govorio, ali čime se može opravdati da ni nakon 3 mjeseca od izbora nema vlade ni u naznakama? Kome tu uopće odgovara i tko bi mogao biti premijer? Tradicionalno premijer će biti onaj na koga Amerikanci pokažu prstom. I u tom trenutku će izaći žuti dim iz zgrade predsjedništva, kad bude izabran.
premijer kad bude određen, ma nema veze, sad ovdje je pametnije sa stanovištom Vučića, kad bi moglo, jeli, da se nikada ne izabere vlada. To je bilo idealno. Za njega bi to bila idealna pozicija da se nikada ne izabere vlada. Da od sad pa nadalje u buduće, što kaže Đura u kućnim čarolijama, da od sad pa nadalje u buduće, on bude sve sve. Da nema vlade, nego samo on vlada. I što kasnije bude, to bolje. Drugo, sad će krenuti nagađanje sa strancima ko je čiji ministar, ko mora da bude u vladi, ko ne mora. Primetit ćete, evo to sad mogu da kažem mirno, da će oni ministri koji su bili na najveća meta napada Vučića, odnosno njegovih tabloida, u posljednjih par godina sigurno ponovo biti ministri. Vladimir kaže, takozvani broj zaraženih ništa ne znači. Jedini podatak koji je valjan je broj umrlih. A on je danas neznačajan u odnosu na druge bolesti, ali nekom odgovara produžetak i poslije korone. Pa jeste, ja se slažem da više ljudi umire od srca, više ljudi umire od kancera nego od korone. Ali probaj to da sagledaš u nekom drugom svetlu. Kancer nije zarazan. Srčane bolesti nisu zarazne. Zarazne bolesti imaju tendenciju, naš zdravstveni sistem je istina stalno zatrpan i prenatrpan. Ali zarazne bolesti imaju tendenciju da stvarno napune bolnice i da ih parališu. Tako da ipak treba voditi računa. Mislim, manje će ljudi uvek umirati od korone nego drugih bolesti. Goran kaže, trenutak gođo, objašnjenje na prvu, bilo je za očekivati šta nam sledi gledano iz sadašnje perspektive, ali i iz ondašnje smo bili umrtvljeni ili smo se nadali. Posljednje neman iz Pandorine kutije. Baš tako treba učiti decu. To je ono to je ono što treba učiti decu, da se ne nadaju ničem. To je vrlo važan moment. Deca treba se uče realizmom. Nema ko da ih uči. Neće se desiti čudo. Neće se potopiti Amerika. Neće nestati Amazon. Imaćemo i proći ćemo samo onako koliko i kako budemo radili. I to je to. Mi ne odgajamo decu u tom duhu. Mi odgajamo decu u duhu čuda, bajke, tandara, mandarije i tako. Toga nema ništa. Duhu pravoslavlja. To će sad. Car Ruski da sredi i tako. To su takve bajke, takve budalaštine. Stipe kaže, je li to prošao Beo voz? Neki jeste prošao. Uglavnom prolazi Beo voz, a desi se prođe, čak i neki teretni prolaze. Desi se i to. Kaže, drago se da to metro, zamalo. Ti si se prebacio u datumu, metro će biti ovdje, ali tek za 4-5 godina. Čitaj 40-50. Milan kaže, u pozadini čujem prolazi vlak, da možda nije Vučićev metro već krenuo. Jeste, za sad u autobuskoj formi, ali kasnije će i u železničkoj. Da, kaže, to je turbo metro, kanadski gas i američki gas. E, to ne znam, sve to je moguće, to stvarno ne znam. Kaže, pozdravi, ne zaboravite da lajkujete. Da lajkujete. Marija pravi vlogovi, kaže, bolen si. Jesam ja. Ana kaže, ima nas, moja drugarica Anči, ima nas koji iz razno raznih razloga ne plaćamo pretplatu, ali možemo da pritisnemo palac nagore u reprizi, da odgledamo po koju reklamu, da emisiju podelimo na mrežama. To bi bilo lepo. Dragoslav kaže, drugari vikinzi drže prodaju energenata, nije važno ko doteruje gas, nego ko uzima pare. Da, a dobro, to je pitanje. Kako ti kažem, postoji ta socijalna energetska teorija. Ona je relativno nova, možda je stara 100-120 godina, da onaj ko ne posjeduje, nego onaj ko distribuira energiju, da je mastermind, da je gospodar igra. Ta teorija nije netačna. Pitanje je dalje u istoriji, samo energija igra ulogu ili igra i neke druge stvari. Verovatno igra i druge stvari, jer politika se vodila i pre nafte i pre gasa i tako dalje. Uvek je postojala neka politika. Starija je od energenata i vodit će se i kad se potroša energeti. Ali, da je moć u rukama onoga ko distribuira energiju, to je sasvim sigurno.
Jer vama energija treba, dakle, vi možete se ogrete, možete... Sad pitanje je da li bi Srbija mogla na ovom nivou da se greje na drva i ugalj, da li... Vjerojatno bi mogla. Mogla bi da se kupa na Smederevac i ovo, mi bi mogli da se vratimo, recimo, tehnološki 100-120 godina unazad i vjerojatno se ništa značajno ne bi desilo. Jedna stvar bi bila problematična sa stanovišta onih koji vode države i narode. Nestala bi televizija i nestali bi štampani mediji, nestao bi internet, kad bi recimo nestala struja, i onda bi vinklovanje mase bilo mnogo teže. Politika bi morala potpuno da promeni format. O tome se radi. Dobar deo energije mora bude namenjen propagandi. Verovali ne, šume se sekuju tako za novine. Šta je šuma posečeno samo za novine? Kolike pare se okreću u medijima svaki godin, to je strašno. Miloš kaže, zdravo sinak, samo da velim da je otac propagande Freudo sestrić Edward Bernays. Goebbels je druga liga, by the way, Goebbels je bio doktor filozofije. Daleko je od toga, Goebbels je vrlo, znam ja ko je, čitao sam ja Edwarda Bernaysa, jeste on krenuo prvi, ali nemoj se varaš, Goebbels je vrlo, vrlo ozbiljan tip, vrlo ozbiljan. Pogotovo njegova razmišljenja o Rusiji, o slovenskom svetu su veoma, veoma ozbiljne. Pokazuje da uopšte nije bio banalan tip, a da ne govorim da njegov odlazak sa ovog sveta, sa petoro svoje dece i ženom, uopšte nije banalan. Bio vrlo ozbiljan tip. Aleksandar kaže, dobro, svetski gas i nafta su dobra velikih korporacija. Da, one čak nafta i gas i struja i bilo šta drugo od energenata uopšte ne mora biti u posedu. Bitno je ko kontroliše raspodel. Uopšte nije bitno čak da sam posjeduješ, treba sam da posjeduješ za ono što je tebi potrebno. Ali ovaj, ako si u situaciji da deliš drugima, kao što Amerika nama kaže, sad morate da uzmete od ovoga, sad morate da uzmete od onoga. To ti, on ti raspoređuje, on ti gospodari. Kaže, dragan, Amerika i Engleska bit će zemlja proletarska. Amerika i Kanada bit će zemlja udruženog rada. MK kaže, mislim da Srbiji više šteti loša kultura, bacanja smeća i generalno zagađivanje okoline od 5G i korone. Srbin što nije bacio u potok, nije ni bacio, znači. Naša ekološka svest je na nivou paramecijuma. Ali zato... Srbim brine da ga neko ne prska iz vazduha, a sam truje okolinu, pa nije malo. Ovde dune vetar, milioni plastičnih kesa lete Beogradom. Jupiter kaže, dobreče, najmanje zaraženih je na Kubi, zemlja koja ima najbolji sistem primarne zdravstvene zaštite, a mi imamo sofisticirano zdravstvo. Mi imamo zdravstvo koje je trošak. Tako je doživljeno u ovom neoliberalnom konceptu, zdravstvo je trošak. Prema tome, skresati troškove, to je neoliberalna mantra. Školstvo je trošak, zdravstvo je trošak, ne donosi pare. To se najtužnije vidi, ali zaista na jednom tako ljigavo, kad odete u biblioteku i vidite, za mene to slika neoliberalnog sveta, jer majka mi je bila bibliotekarka i proveo sam hiljade sati po biblioteci. Kad vidite kako su nestali, vi recimo sad odete u biblioteku, ne možete nađeti Vreme smrti u Dubrici Ćosića. Stare knjige su izraubovane, rashodovane, a nove nisu štampane. Vrli novi svet, vi svodite biblioteke, biblioteku u kojoj je radila moja majka, i imala je u ono vreme od 12 do 15.000 naslova, sad ima oko 2.000. To je neoliberalni svet. Šta će ti biblioteka, ne donosi pare? Međutim, paradoks je u tome što izgleda pare najviše donosi krađe. To je interesantno. Milan kaže, LNG terminal na Krku je američka priča, evo odakle će vam stizati plin i vama i nama, a Amerima zarada. Kažu da Amerikanci, to sad pazite, ja to ne znam da je istina ili nije istina, da Amerikanci navodno nemaju tog plina dovoljno i tako dalje, ali nema veze. Važno je da ćeš ti raditi kako ti oni kažu.
Ako budu imali plina, morat ćeš ga kupiš. Oni će se obezbediti da njihov plin ne truje. Ako ga budu imali u viškovima, imat će žrtve kojima će na silu prodati. To je cijela priča. Aleksandar kaže, možeš li molim te privući bubicu bliže, jako loše se čuješ. Aleksandre, možda se čujem loše, ali ne mogu privući bliže. Proći ćemo žedni preko vode, preko gazi vode. Da, da. Ne mora gaz da dođe od Rusa, a plaćamo Amerikancima i Rusi su okupirani. Pozdrav. Ja se slažem sa tobom. Izgleda kao da nisu, međutim, ja se slažem s tobom da je Rusija suštinski okupirana. Ima veći stepen suvereniteta nego mi, ali ko nema, na kraju kraju Biafra ima veći stepen suvereniteta. Lijana kaže, meni taj zvuk nije ličio na beo voz, nego na leteće kineske automobile sa letećim prasećim papcima brata Xi Jinpinga. Da, je. Sad samo čekam kada ću opet, ja ne znam kako su ljudi to promotali. Evo, to je moja omiljena priča, koju sam čuo od Vučića, moja najomiljenija priča njegova, i to je ono pred spavanjem, uspavljivanje, mi ćemo njima davati papke, oni će nam davati letiće, to je nestvarno, to je Aladin, to je Šeherezada, to je Baron Minhauser, to je neverovatno. I ovi veruju to. Kažu, da li znaš nešto Rudolfu Hesu, Führerovom zameniku? Znam, a zašto? Da, znam. Dobro, šušti nešto u pozadini tvoj glasa, kaže Jace. Nemam pojma šta šušti. Jel može na decilizatoru Julius Evola, kaže Džokin. Ono pitan gospodin. Milan je mi Sloveni, nažalost, čitamo knjige tek posle 35. da vidimo gde smo se zajmali. Ni tad ne čitamo. Mi veoma, veoma malo čitamo i što čitamo malo, kao je rabota, nego što čitamo. Znaš kad neko gleda film ili čita knjigu, on kaže da odmorim glavu malo, lake sadržaje. Kod nas je Mir Jan pročitalo više ljudi nego što je pročitalo, recimo, Dobričić Osjećaj. Ja pomenu to. O, Borislav Pekić, neću vam pričati. Mir Jan, da odmorimo glavu. Koje filmove gledamo? Žikinu i Nastoju, da odmorimo glavu. Stalno nam umorna glava, samo ne znamo od čega kad ne razmišljamo. Od čega nam je glava umorna? To je, ne znam zašto bi glava bilo, ali ajde. Valjda tako moram. Trenutak, jedan skok ovde, dobro, Miro, kaže, dobar večer Milane, kako napraviti od 1.400.000, lako, vlada Srbije poklonila 1.000.000 evra Republici Srpskoj, vlada Srpske zaprimila milionče i taj milion poklonila SPC u Beogradu za hram i svi na dobitku. Srbiji i Srpskoj politički poeni, a Srpskoj pravoslavnoj crkvi pa to tako možda nedogled se igra, ali zapravo da, zapravo je tako. Kaže Duda, Nemosi matori zastareo je bio taj de gol kod Trumpa, koliko mu je bio BDP i ovaj naš nekako lep, baš lep čovjek, aj molim te. Lep. Mila kaže, mi smo bili vojno neutralni kad smo vežbali sa Rusima i Belorusima i kad smo svako malo vežbali sa NATO paktom, također smo neutralni kad je naša vojska išla po nekim misijama i sad smo ponovo vojno neutralni kada ne vežbalo nisak. Ko proguta nema šta neće, i smo toliko neutralni da se baš ništa ne pitamo. Biće da je ovo pitamo. I dodaje, kaže, ovde svaka žuša želi da se dokopa neke količine vlasti. Bilo da je to policajac, prašinjar, ili da je to tetkica u školi, da je onaj zadrigo komunalni policajac, poštar, ona šalteruša, pa ona neseća što naplaćuje parking, pa onaj skot na vratima od marketa, banke ili bilo koje ustanove, i svi oni u svom domenu istresuju se na narod čim se ukaže prilika. Što vole da se pokažu i isprese nabrekla prsa i pokažu kako su oni neko i kako mogu tog trenutka te izbaci iz takta. Više vole to nego leba da jedu. Vidiš, baš kad dođeš na vlast, to je ta razlika između ovih tantuza i gologuzi i ozbiljnih ljudi. Kad dođeš na vlast, to ti baš prilika pokažeš da si milostiv, da si tolerantan, da si trpeljiv, da si skloni da oprostiš nego da kazniš i tako dalje. To ti je baš tu prilika. Jedan sam pričao, ako se sećaš, kakvi su bili komunisti, koji su imali ozbiljnu vlast, pa su mogli da oproste. A ovi ne mogu da oproste. Ovi nemaju ništa, ovi nemaju vlast. Oni imaju samo tu
taj privid moći da možete cepa za neke novčane kazne za te stvari tekinje. I oni to koriste maksimalno, oni ne umeju da oprosto, oni su tantuzi, ja nemam reči. Ko kaže da ruski gas ne može da se nazove američkim, ono sad koja će cena biti, nije sada pitanje, to će se pitamo za 200 godina. Tako, evo ga sam leka posle 100 godina. Da li ste primetili da broj obolelih počinje u medijima eksponencijalno da raste, naročito Francuska, Španija, Belgija i Nemačka. Interesantno, dolazi nam jesen, trebalo bi da se proročanstvo Merkelova i Makrona i ostalih dramusera ispuni. Nešto mislim da su se preigrali ovog puta, kad naruče ljudi u McDonald's onaj najveći hamburger, hteli bi da ga zagrizu, ali usta ne mogu toliko se otvore, pa muki. Čujem da u Srbistanu svi koji razumeju šta priča Ana Brnabić neće morati se vakcinišu protiv korone. Jer je to tačno. To tačno, znači ko ti kaže, tačno. Ćuti, molim te. Ko to može razumije? Onaj C-3PO, onaj robot prevodilac iz Zvezdinih ratova bi pregoreo kad bi to prevedeo na srpski. Dragan kaže, koliko se ja sećam i Vuletova prva funkcija je bila ministar informisanja 99. Gebels. A to što ti je proletelo, to je DJ Zex sa letećim kolima što radi na pilećim nogicama. Marko kaže, pozdrav Milane, rekli ste da imamo manjak naturalističkih učenja. Pre neki dan pita profesor šta jedna država treba da ima, pa nabrajamo zastavu, himnu, teritoriju i na kraju međunarodno pravo. Krene da nam tupi da je nužno da neka država ima priznanje od okolnih. Upita ja njega, je pitalo bilo kakvo carstvo kroz svoju istoriju nekog za međunarodno pravo i dodam da se na pravo poziva onaj ko nema silu. Krene on nešto tupi, skrene s teme, nije znao šta mi odgovori. Primetio sam naši intelektualci, učeni ljudi imaju dosta nezreo pogled na svet. I nisi pogrešio, imaju veoma nezreo pogled na svet. Veoma detinjas pogled na svet. Puni su principa, puni su priče, ali... Kaže, koje je vaše mišljenje o današnjem piratstvu? Mislim, povremeno se piše kako ono porastu i kako napadaju tankere nafte i to sve redom, a ja priznam, nikad nisam čuo da je napadnut neki američki tanker, osim u američkim filmovima. Engleski tanker, čak ni iranski tanker. Pa, što se tiče toga, ne umem da ti kažem, vrlo malo znam o tome, pročitam ponekad da su pirati uradili ovo ili ono, ali čitao sam istorijske romane i recimo između ostalog, Englezi su imali u svoje vreme, u vreme dok su Španci i Holanđani i Portugalci bili veliki moreplovci, Englezi su imali državne pirate. Dakle, državne pirate koji su radili lapo-lapo sa krunom. Pola-pola. Sa krunom. Vrlo je teško zamisliti situaciju u kojoj si ti sad ozbiljna država i ne možeš da zaustaviš pirateriju. Imaš one brodove koji imaju po ne znam 4-5 topova, a pirati imaju neke male brodiće i tim ne možeš ništa. Tako i ovo danas. To možda su promenjeni brodovi i vrste brodova, ali princip teško se promenio. Dakle, piraterija mora biti organizovana. To je tako. Ako je, da parafraziram onu priču o izborima i građanima, ako se piraterija dobro pripremi, brodovi ne moraju ni da isplovljavaju. Smislit će se priča da su negde urobljeni. A u luci će se izvršiti pretvar. Goca kaže, šušti već nekoliko dana, pozdrav. Ne znam šta radim Gordana, možda mi seta otišla. Probaću sutra, ako bude ikako moguće, probaću da streamujem direktno sa kompjutera, da izbacim mi setu potpuno iz upotrebe. Dušan kaže, što se tiče diversifikacije, bezbrigajte. Čekaj sa jedan trenutak, evo ga, Sale, sačekaj jedan sekund, samo molim te. Sad ću te uključim. Čekaj, a gde si mi? Evo ga. Halo. Dobro večer, Milane. Dobro večer, Sale, zdravo. Kako se čujemo? Ja tebe čujem dobro, a sad ne znam kako publika čuje. Takođe. Ovako, sam htio neke stvari, jedan malo drugačijeg pogleda o tim teorijama zavere od većine drugih ljudi. I u vezi 5G-a i u vezi vakcina za prašivanje i svega toga. A to je da izvanična politika koja se kreira u svim državama sveta, pa i kod nas, pa i te teorije zavere dolaze iz iste kuhinje.
konkretno priči o 5G reći neke podatke koje neki ljudi možda znaju, možda ne znaju. Konkretno ovdje za Srbiju. Znači, u Srbiji trenutno su dostupne dve vrste mreža Wi-Fi. Mreža koja radi na 2,4 MHz koja je dostupna svim korisnicima. Mreža od 5 GHz koja je dostupna možda malom broju ljudi, možda nekih 10% korisnika. Zašto? Zato što mali broj ljudi posjeduje te neke nove aparate, nove mobilne telefone, tableti ili računare koji uopšte mogu i da detektuju tu mrežu. A tek mreža od 5G bila ona dostupna kojim čudom u Srbiji na celoj teritoriji, ja ne znam da li bi celoj zemlji bilo možda hiljadu ili par stotina ljudi koji bi imali takvu skupu i novu opremu da bi uopšte mogli da je koriste. Na stranu to što je za 5G bazna stanica ima jako kratak domet, od nekih 250 metara, pa bi trebali da budu načičkene na svakom koraku. Tako da će to doći u nekom trenutku, ali ove sadašnje aktualne priče i teorije vezane za 5G jednostavno nemaju blage veze sa mozgom. Pretpostavljam da je tako. Ja sam to čuo i od Đoleta, mog drugara koji radi u pošti. On to isto kaže, čovjek, tehničko lice, kaže 5G je mnogo manje štetan od 4G i tako. Sad ne znam, mislim, to niko ne može da kaže, nisu urađene neke istraživanja pa da možemo budemo sigurni. Kaže da je manje snage, da je manje snage, da je to prosto. Da, moguće, ali vidim tendencije su uvijek stvaraju neki ekstremi, znači ono, ili 5G je super, to je fenomenalno nešto, to je nešto što će nam preporoditi privredu života ili to je smrt, tu da dođe, tu trava ne raste, znači nema nikakve sredine, to je u pitanju vakcine, ili su super, ili to mora, to je civilizacijska tekovina, to je nešto sjajno, ili to je smrt, po meni su vakcine nešto dobro. Što je spriječilo mnoge bolesti, znamo mi po pričama i naših starih i dede i baba koliko se umiralo pre Drugog svjetskog rata od raznih boleština, ali sa druge strane, danas vakcine koje se prave nisu iste one kao što se pravila kad sam ja bio dete. Ja kad sam bio mali, kad smo primili te vakcine, niko nije imao, kako bih rekao, nikakve reakcije. Znači, niko je imao bilo kakvu neku lošu reakciju na vakcinu, a i bilo ih je dosta manje. Da. A danas, još u vremenu kad sam radio u domu zdravlja, dešavalo se da na čekaonici pedijatrije vidim voljog dece da to bude prepuno. Zašto? Kažu, pa juče preko će primili vakcinu, pa sad imaju temperature po 39-40. Toga nije bilo kad sam je bilo. Ali opet ne mogu da čujem ni neku priču središnju, nego uvek samo ekstrem. Znači, ono, super su vakcine, bezbedne su, svi moramo ih primamo, ili to je zlo, ne treba postoji uopšte. Mislim da je sredina negdje između. A da je vođena uglavnom ne čak ni nekim dalekosežnim planovima, već nekom kratkovidom gramzilošći i pohlepom. To sigurno. Eto, tu često ne postoji neki veliki plan, već se živi za trenutak da se učari i da se nešto odradi po tom pitanju. Danas će nešto da zaradi neku par na ovome, nešto da ušićarim, nešto da pokradem, nešto da se ugradim, neku proviziju. I sad, da će neko da nasrada, neće, da mislim se na to većina toga svodi, a ne neki veliki, dugoročni neki plan. Tako je. Tako je, to je sasvim sigurno tako. Da. Ne, eto, i to je uvek i po pitanju vakcina, gledam, kad sećam se da prvi put kad sam čuo da je neko govorio protiv vakcina, da to bila Jelena Karleuš. Ja mislim da to nije slučajno što se ubacuju takvi, ajde da kažem, malo ružno reći, možda li poluidioti, potpuno nekompetentni da govore na temu vakcina. S druge strane, ima puno lekara, doktora koji bi imali itekako šta da kažu. Ne protiv vakcina ko vakcina, već protiv načina na koje su one spravljene danas. Ali ja mislim da to sa razlogom ne može se čuo u medijima.
Pa ja sam, meni mnogo puta gostovala Jovana Stojković, ranije pričali smo o vakcinama i o svemu tome. Ja nemam tako, kako bih rekao, tako ekstremne stavove u tom pogledu, međutim, u nekim stvarima ona sigurno ima pravo. Mi ne ispitujemo vakcine, sami ih ne pravimo više, ne ispitujemo ih na časnu reč je. Ono što si dobio da je to, to. S druge strane, ona je u pravu i kad kaže da su mnoge bolesti istrebljene kroz vreme, da su istrebljene boljim uslovima života, pijaćom vodom koja je ispravna i tako dalje, su mnoge stvari na taj način regulisane, sigurno imaju u tome nešto istine, mada ja i slažem se, pazi, neke bolesti su zaista istrebljene vakcinama, ostaje pitanje, dobro, a što bi sad vakcinisali decu protiv svega? Protiv malih boginja, protiv... Da, pogotovo protiv malih boginja, kad su nas kao klinice vodili da se druge dece se zarazimo malim boginjama, niko nije dizao niti dževu, niti paniku, ali ja mislim da je to opet neka kratkoročna neka zarada u pitanju. A sad, zašto, znam jedan podatak sa vremena, isto kad sam pričao sa kolegama i koleginicama, zašto je opet dolazilo do tih i takvih reakcija? Nije samo zbog načina koje su spravljene vakcine, koje se razlikuju od onog nekadašnjeg, već je, na primjer, bio fazon da tadašnja Jugohemija otkupi veliki broj vakcina koje su pred istekom roka trajanja, pa znači imperativ je da se one što pre podele. Opet da bi se uštedelo, kako kupujete koncentrate, oni se uz njih ne kupe i te razređivače takozvane od originalnih proizvođača, već neki indijski, kineski, neku divču i eto problema na kraju. Eto, ponekad ozbiljnih problema pozdravlja deca. Ja znam da je moja žena ostala, ti znaš to isto, da smo pričali, nismo, mislim da jesmo. Nismo. Žena je ostala gluva od vakcine. Eto, ja znam primjer za... U roku 24 sata je ostala gluva od vakcine. Da. Znam, evo, za dete jedno koje je 7 godina. Evo, doduše na jedno uvo, ali... Pazi sad, to ne znači, to nije dobar argument protiv vakcinisanja uopšte, jer ti ako jedeš i leba, opet će jedan od milijuna ljudi da se razboli zato što je jeo hleb. Mislim, to nije argument protiv, ali suština u tome da mi zaista više ne kontrolišemo ništa. Ni hranu, kakve vakcine, mi nemamo laboratoriju, ti uvoziš hranu na časnu reč onoga ko ti je poslao tu hranu, da pojma šta uvoziš. Tako da u tom smislu imam primetbu na drugu stvar, to što sam ti rekao, čemu vakcina, pazi, deca preleže, moje dete preležalo, svo četvoro dece im je preležalo nekoliko dana očije boginje i sada treba da vakcinišem protiv očije boginja, samo da bi ispunio kalendar vakcinacije. Da. Dete je preležalo. I naravno treći aspekt, da li vakcinacija treba bude prisilna, ja za ove druge stvari, pošto nisam iz struke, ne mogu da kažu ni dobra i ni nije dobra, otkud ja znam. Ali što se tiče ovoga, vakcinacija ne sme da bude prisilna. I to je početak i kraj cele priče. A da li će biti prisilna? Pa, zavisno od odnosa snaga političkog. U vezi toga isto vidio sam po internetu da kruže neke mape, pa neka priča kako u zemljama zapadne Evrope vakcine nisu mandatorne, nisu obavezne, dok od nas jesu, i sad ne znam kako u drugim nekim zemljama, ali za Italiju konkretno znam da je dobar deo vakcina obaveza. Znači, opet i tu se dosta manipuliše i dosta lešinari na toj temi. Da li, ne znam, koji su motivi, da li zarada neka opet od kliktanja na sajtove ili čega, ali neko ozbiljno unosi zabunu po svim pitanjima. Ko zna šta je, ja to u ovom svetu je vrlo teško snaći se u svim tim stvarima, ali ozbiljno je teško snaći se. Tako da to ne možeš da znaš. Mislim, vidiš i sam da je svet bolestan i da je ozbiljno bolestan i to je to. Ne možeš da veruješ više ničemu. Sada hvala ti. Pozdravi žensku i čujemo se. Hoću. Ćao, Sale, prijatno. Kaže Duda. A, prvo Dušan kaže, što se tiče, a da, to smo pročitali, dobro. Kaže, terminal na Krku nije namenjen nama.
Kaže, ni krivi ni duži, dobijet ćemo gas iz dva različita izvora, naravno po različitoj ceni. Dobro, Duda kaže, dobro, kaže, Dragan, je li suverenitet beše ono što se kači na tavan ili u pušnici? Možda sam nešto pobrkao, znam da se nešto kači. Pozdrav iz suncem okupanog grada na Crnici, nema samo Morava, gradove okupane suncem, tako je. Pazi, u traktor se ne sipa ništa osim goriva. I to je tačno. Suverenitet je opet s druge strane važan, jer ako nemaš suverenitet, nećeš imati ni šta sipaš u traktor. Neće se on sipati u traktor, ali nećeš imati šta sipaš. Ili će kao sad Amerikanci ti kažu, evo odavde ćeš da sipaš u traktor. Pozdrav Milane, da kojim slučajem neko odluči da kaže da su harpi za prašivanje stvarni, tog momenta bi stalo sve, kaže Ivana. Sorab, večiti borac, bi prestao da priča o tome i na teoriju zavere bi bila stavljena tačka. Obzirom da teorija zavere i dolazi iz kuhinje onih koji znaju šta jeste, a šta nije, njima naravno je odgovara da se Sorab bavi glupostima, dok mu se istovremeno i svakodnevno odlučuje o glavi. Kad je reč o nazovi moći i lekari, imaju trip Boga. Zbog belog mantila i sujetu naraslu do neba, jer ne daj Boža kažu da nešto slučajno ne znaju. Ne, to su kao... kao balerine imaju, to je neverovatno. Retke su profesije, glumci, balerine, lekari, to su te profesije gde je sujeta izuzetno, izuzetno velika. To tako ide, jedan svoju teoriju zašto je tako, ali ajde. Izgleda će se desiti strašna stvar da će Vučić, Hoti i Trump da dobiju Nobelovu nagradu za mir. Ako se to desi, neće moći živimo mesecima. Mesecima ne. Ako Vučić dobije Nobelovu nagradu, to će biti onanisanje po medijima mesecima. To će biti nesnosno. MMF upozorava, hod po tanku i žici i rizici nikad veći, da globalna ekonomija sklizne u recesiju sa kakvom se svet do sada nije suočio. Pre ili kasnije ona će bapnuti u neku recesiju. Možda sada, možda neki drugi put. Od toga se ne može pobeći. Dobro, kaže, Ante Letić je automobil, nadrealna priča, prošla priča, no ko se još toga seća? Pazi, priča što je luđa, to je verovatnije, kako god to izgledalo. Vladimir kaže da Rusija nije suverena, ne bi toliko bila demonizirana, međutim, Rusija je jaka peta kolona i u samoj vlasti, koja je zadržala pozicije iz 90-ih, kad je Rusija stvarno bila okupirana. Pa, kako bilo da bilo? Aca Izniš kaže, malo se stidim toga, ali jedno što sam pročitao, osim obavezne lektire, su tvoje knjige i istoriju političkih i pravnih nauka koje si mi poklonio. Pa, što se tiče mojih knjiga, mogu se preskočiš, ali istorija pravnih i političkih teorija je odlična knjiga. Lija kaže, nekada smo nakon završene gimnazije čitanjem samo obavezne školske lektire bili solidno načitani, da kao mladi ljudi možemo popravljamo sebe i steknemo temelj za solidno znanje i obrazovanje. Ma to je nepotrebno. To su prošla vremena. Nama to više nije neophodno. Danas ti je to, ti si dinosaurusa počitaš, mislim. Mi suštinski ne razumemo svet u kojem živimo. Nije meni jasno šta se dešava sa ljudima u Srbiji da gutaju sve te priče. Ovo je definicija seksa u zdrav mozak, a izgleda da vam odavno nije više zdrav. Nije sigurno. Ivan kaže, državni pirat, a kasnije ser Francis Drake, da bome. Ali ne bojem da on bio jedini državni pirat, to je projekat bio. Aleksandra kaže, u kom sistemu su se školovali i ti intelektualci sa nezrelim pogledom na svet? Uglavnom u komunizmu, koji je bio sav doktrinaran i prosto tako je bio. Ali pazi, u tom pogledu se ništa nije promenilo. I danas je tako. I danas se školuju na potpuno istim pretpostavkama. Ne postoji ni jedna druga pretpostavka od te. I dalje se priča sve. Jeste Šušti, kaže, ali ne udaraju mi sve tu, molim te. A, da ne udaram, dobro. Ne znam šta može više Šušti. Sve sam promenio, stavio sam kvalitetan mikrofon. Ne znam. Dobro. Kaže, Jupiter, kaže, bit će interesantno kako će SNSD se prešaltati
na praznik je američki, ako taj famozni ključ dođe u ruke Brnabićki, joj Melanija, šta te čeka, da, da. Dobro, Joker kaže na koji mail da se javimo za komplet knjiga ako ima opcije za kupovinu. Imaš na sajtu milanmilenković.com, tamo imaš mail. Dragoslav kaže, vla, dobro, dobro, to je, nije za mene, Gebec imao šestoro dece, svi su se zvali na slovo H. Je li tako bilo šestoro? Dobro reče, to nije dobar, kaže Zoran. Je, vidiš ti to, nekom dobar, nekom nije. Mom aci nije, recimo, njemu sušti. Da, dobro. Ovo je sad neki međusobni razgovor. Recimo, najjeftiniji telefon koji podržava 5G košta između 900 i 1000 evra. Šta misliš koliko ljudi bi moglo kupi u Srbendistanu? Ja mislim mnogo više od 50% posle 3 meseca stroge štednje, kaže Aleksandar. Ne znaš šta dupe bi dali, samo dobijemo najbolji telefon. Ovde kurve imaju nadimak po telefonu, ću ti molim. Dobro. Kažem, kao ovde u Australiji je normalno nabaviti temperaturu od vakcine za grip koju dobijaš godišnje ako želiš. Jer bukvalno ubrizgaju ti grip u tvoje telo, ne bi li tvoj organizam napravio antitela. Dobro, to je princip svake vakcine. Samo pitanje je koliko je invazivna. Ako je vakcina manje invazivna, onda vi ne dobiješ temperaturu, samo ti otekne to mesto. Malo i to je to jedan dan. Kažu, u Poljskoj je na svaki 5 do 10 km po jedna antena, za sada golubo i ne padaju u nesad. I Aleksandre, ako sam dobro razumeo, one koji se razume, jer ja se ne razumem, 5G antene moraju da budu mnogo gušće postavljene, mnogo češće postavljene, jer ideja 5G je bila da upravlja vozilima, znači da možeš da upravljaš vozilima da bez vozača. Vozovi, automobili, kamioni, autobusi da idu bez vozača. 5G je upravo zbog toga izmišljen da ne bi došlo do prekida. 4G ume da prekine. 5G bi morao bude postavljen tako da, sad zamisli, nestane ti pri brzini od 120 na sat. Nestane 5G i ti se zakucaš negde. Dobro. U Švedskoj, recimo, za davanje vakcine detetu je potreban pristanak oba roditelja, kaže S. Novaka. Tako se potpisuje. U svakom slučaju vakcine moraju da budu na režimu odobrenja roditelja, a ne prisilna vakcinacija. Prisilna vakcinacija ima potpuno fašistički prizvuk. Možemo pričati o tome što god hoćemo, to je tako. Osnovni problem Rusije je što je zaražena liberalnom ekonomijom. Najbolji dokaz je što je razvoj poljoprivrede krenuo tek kad je Zapad udario sankcije, a Rusija odgovorila. To je generalni problem sa zemljama kao što je Srbija, Rusija i tako dalje. Generalni problem je što samo odgovaraju na izazove. Sami nisu u stanju inicijativno da se ponašaju, nego samo odgovaraju na tuđe izazove. Ovima da nisu udarili sankcije, ne bi. Ostala bi im poljoprivreda onako, na nivou poznog 19. veka. Teletubbies misli da je njegov Samsung J5 za 1 dinar podržava 5G mrežu, a TV Rudi Čajevec ima HDMI i USB uraz, kaže Ivan. Pa, mnogo toga bi moralo se promeniti, to je tačno. Pozdrav, kaže Mea, pozdrav i tebi. Dobro, kaže Miodrag, pozdrav svima, pozdrav Mićo. Goran kaže, gost je u pravu, jednog dana kad svi preuzmu odgovornost za svoje poteze, bit će nam bolje. Ako si pogrešio, kazna. Stojanka, što je macnula investitora, je nešto brzo nestala iz vidokruga javnosti. Čak i na slobodi, brani se slobode, ali poenta cele priče u tome, znaš, da to ne bude zarazno, da se ne proširi. Dobro, Miodrag kaže, da li neko zna koja je dijagnoza ljudi koji su rusomani i pričaju priče, Srbi najstariji, Srbi sve izmisli i slično, i naravno uvek moraju da budu pravo. Miodraže, ono što sam vidio, sad pazi, ne mogu da ti kažem, ne mogu da budem siguran, znaš. Ali primetio sam da su ti ljudi, obično ljudi sa prilično promašenim životima. Ne kažem da su svi takvi,
ali veliki, veliki procenat njih je zaista su ljudi sa nekim promašenim životom. Zašto je to tako, sad Bog te pita. Aca kaže, od mene ni moju u kući se ne plaše, će se plaše ovaj stranac, haha. To je ono o čemu Milan priča, naša vlast gde treba, nemaš vlast gde treba, a ratujemo s masonima. A da pobedimo Ameriku. Kaže, Zapad hoće da uništi Srbe jer su narod najstariji. Da. E, to meni miče isto, ja ne vidim spoj tih stvari. Ne vidim spoj tih stvari, prosto je to tako. Biljana kaže, tata zadovoljen istorijskim izlaganjem predsjednika. Nešto bre nije. Čuda stvar, nešto baš nije. Ljubiša, pozdrav iz Modriče, pozdrav i tebi, Ljubo. Ante kaže, koliko sam zastarao čitanjem, vidim po novim platformama, kao što je TikTok, meni je to za debile. Nažalost, to su današnji mladi ljudi. Ne znam šta ti kaže. Da. Danas ti sve nešto digest. Tačno, antene 5G su veoma blizu jedna druga, kaže Aleksandar. Bog kaže, pročita danas da je Marko Đurić pravunuk Nikole Pašića, sad mi je malo jasnije. A unuk Najdana Pašića. Profesora Najdana Pašića. To je tako. Dobro. Ivan kaže, aha, dobro Ivane, hvala ti. Da. Ljena kaže, ljudi, možda ga nakon Nobelove nagrade spremaju za predsjednika Ujedinjenih nacija. Zvuči ludo, ali sve moguće, jer gde bi našli poslušnije, glažnjivije, gluđe. Ne znam. U svakom slučaju, ne bi me iznenadila ni takva karijera Aleksandra Vučića. Ovo sve ti je uvrnuto, ovde sve moguće. Kaže, Zoki sluša šta priča o vakcinama, kažeš Milane da je Aleksandra ostala gluva posle vakcinisanja. Znaš li neko koga je vakcina zaštitila od neke bolesti? Od čega vakcina leči? Ko može mi garantuje da neću se zarazim od neke bolesti ako se ne vakcinišem? Koncept vakcinacije ima logičku grešku, zato ne bilo kakvim vakcinama, a pogotovo ne ovakvim. Tako je. Dušan kaže, i sama nominacija doneće nemerljivu i nesnosnu štetu. Već sutra u novinama silovanje. Nominaciju. Ja sam čitao o pirateriji iz doba Rima, ispalo je da su Rimljani sarađivali sa piratima u istočnom Sredozemlju i takođe je kao i danas decenijama bilo u porastu sve dok nisu počeli građanski ratovi u Rimu i rimski ratovi sa ponskim kraljem Mitridatom u prvoj polovini prvog veka pre nove ere. Siromaštvo je naglo poraslo i porasla je piraterija. Kako piše u istorijskim knjigama, kaže Mark, u jednom trenutku je na hiljade pirata haralo celim Sredozemljama. Pirati su tada u nekim delovima počeli delovi samostalno ili su ih finansirali protivnici Rima. Čak i Cezar bio žrtva pirata. Najzanimljivije je kada su Rimljani na čelu sa Pompejem rešili problem piratstva, rešili su ga za manje od 6 meseci, interesantno. Jel da je interesantno? To je isto ono kad ti kažu ne može se rešiti problem droge, ne može se rešiti ono, sve ne može se rešiti. Dobro, kaže Ante, ako su Sorabi najstariji narod, izumreći sami bez zamera. Pa de bre, daleko smo od toga. To su priče za malu decu, kako narod najstariji, kako. To je za neozbiljne ljude, mislim. Dobro. Krizni štab, kaže, vidi ovog mamlaza, kaže moj drugar. Mića, kaže, za 10 dana će imati pune bolnice, mladi će masovno umirati od korone, kaže Teodorović. Pa vidjet ćemo. Nije bilo jednom da su pogrešili, mislim, a možda tako i bude. Možda tako i bude. Doći će bolesti iz Crne Gore, doći će da, ali šta radiš? Jedna nacija koja ne veruje da korona postoji, ne može mnogo bolje da prođe. To je tako. Dobro, to čekaj još jedna poruka. Zoki kaže, ako Vučić dobije Nobelovu nagradu, povlači se na rezervni položaj. Ovde bukvalno neće moći se živjeti. Ne, ako dobije Nobelovu nagradu, to je bukvalno za bežanje. Bukvalno za bežanje. To neće, stvarno neće moći se živjeti. To će biti orgijanje neviđeno. Hvala što ste bili sa mnom. Gledamo se, ako ne bude epohalni događaja, što ovde je puno dan, gledamo se u ponedeljak. Želim vam prijatan vikend. Tako. Dobar dan, slušate emisiju Dnev Srbije, ja sam Milan Milenković i...
Majice si lep. Po tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Puštaj neku muziku, neko nam upade u program. Gde baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja to pišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Neko ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si idol moj? To je to, poštovani slušalci.